to su prvi dani okupacije. Posljednje kolone pobeđene vojske već su odvedene u zarobljeništvo. Ali to nije svršetak rata. Pozivu Komunističke partije Jugoslavije odazivaju se rodoljubi širom zemlje. U prvom redu napredna omladina i vrše pripreme za borbu. Rat sa okupatorima tek počinje. Evo tri omladinca. To su Žarko, Braca i Rade. Njihov zadatak je da ilegalni materijal prenesu u kanti za ulje, pored neprijateljskih agenata, uhoda i straža preko Dunava i predaju ga nepoznatom kuriru. Dobili su znake raspoznavanja i lozinku, a sada svaki na svoju stranu. Oni će se sastati tek na drugoj obali reke. Treba biti veoma oprezan. Šubara, cvet u reveru, slaže se. Ajde. Gde je najbliži put za Pančevo, prijatelj? Vratite se skelom pa preko Beogradu. Znači, nismo pogrešili put. Niste drugo, jeste doneli materijal. To je za vas. Da nemaš malo duvana tu? Nemam, već dva dana nisam pušio. Zdravo. Više neće smrti da ti priđu. Dosta im je samo da pogledaju u Radeta. Ajde, nemoj ti sad. Slušala sam o vašoj hrabrosti, Rade. Uhvatit ću vas pod ruku i bit ću sasvim spokojna. Dobro, dobro, ništa.
Na krovu porušene fabrike koju čuvaju Nemci nalazi se napušteno mitraljesko gnezdo. Rade, Miša i Veliki imaju zadatak da iznesu mitraljez iz fabrike. Oružje za borbu protiv okupatora ne nalazi se složeno u magacinima. Ono se brižljivo sakuplja, makar po cenu najvećih žrtava. Drugog izlaza. Slobo, ja idemo da zavaramo patrolu. Ti spasavaj mitraljez. Bio samo početak velike borbe. Rat na svim frontovima i u svim svojim oblicima tek je počeo. Ti moraš također sada biti u prvim redovima borbe protiv fašističkih zločinaca. Okupljaj svoje snage u Savezu komunističke omladine da pod vodstvom Komunističke partije Jugoslavije zauzmeš svoje mesto u redovima radničke klase. Komunisti Jugoslavije, stanite na čelo radnih i nacionalno unjetenih masa i vodite ih u borbu protiv fašističkih tlačitelja naših naroda. Odvažnost, disciplina i hladnokrvnost
neka vladaju među vama, jer vi morate time dati primjer drugima. Izvršite svoju dužnost avangarde radničke klase Jugoslavije. Napred u posljednji i odlučan boj za slobodu i sreću čovečanstva. Centralni komitet Komunističke partije Jugoslavije. Sve zadatke koje smo danas postavili pred nas donosi i proba Centralnog komiteta. Ja mislim da završimo naš sastanak time što će neko još jedan put ponoviti zaključke iz naše diskusije. Hoćeš ti, Zori? Mogu. Treba da radimo na podizanju svesti o odgovornosti i disciplini u našim aktivima. Treba da radimo na organizovanju i prikupljanju u naše redove politički neopredeljene, ali poštene i rodoljubive omladine. Treba da nastavimo sa prikupljanjem oružja i još šire postavimo sakupljanje priloga u novcu i sanitetskom materijalu. I? Aha, da. I da radimo na stvaranju širokoga fronta omladinskih demokratskih organizacija na platformi borbe protiv okupatora. Da. A ovo posljednje, drugovi, ujedno treba da bude i naš najvažniji zadatak. Njegovom izvršenju treba pristupiti odmah. I onako, elastično, kako smo se već dogovorili u našoj diskusiji. Tako. Htjela bi da pitam nešto, druže Žarko. Jesi li zaboravio da daš braci letke? On jedini od nas nije dobio. A ja, vidiš. Stvarno, zaboravio bih da vam kažem. Dakle, naš brata odlazi po specijalnom zadatku u Zagreb. I tamo će po svoj prilici ostati. Da kreneš tebi? Hajdemo. Zdravo, drugovi. Zdravo. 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 Trebalo je bar svojim najboljim drugovima da kažeš novo. Ma nisam mogao. Sram te bilo. No reci nam bar sada kada odlaziš. Idem sutra. Sutra? Da. Znači više se nećemo vidjeti. Tako izgleda. Ali... Zdravo. Zdravo. Zdravo, drugovi. Zdravo. Dakle, on odlazi. Odlazi. A nama to nije saopštio? Nije saopštio. Pa molim te, reci mi, šta nas dvojica za njega predstavljamo? I da li uopšte nešto znači? Ma dobro, dobro, znam. Ali meni je Žarko tako rekao. E, nisam smeo nikome ništa da kažem. Nije to opravdanje. Ma kako nije? Kažeš, Žarko ti je rekao da nikom ne govoriš. Da, da. A sam nam je malo čas sve objasnio. A ja mogu. Na osnovu svega što smo do sada čuli, ja konstatujem da braca ima jednu rđavu osobinu. A to je neiskrenost. Tačno. Međutim, ovoga puta mu se sve oprašta. Jer on je još mlad, neiskusan. Ali pored svega, Miša i ja da pozivamo da večeras bude slobodan u 7 sati. I da dođe na opušteno veče, koje se u njegovu čast priređuje. I to u parku, na našoj kupi. Dobro, važi drugo. Jednoglasno prihvatam donetu odluku i predlažem da se postepeno raspravimo. Onda večeras u 7. U 7! Možda ne smeta? Ne, zašto bi mi smetala?
Srela sam brata sa nekim drugom, na stepeništu, sad sam mislila da imaš neko sastanak. Sastanak? Ne, to je samo bilo onako. Sigurno, neki letak koji treba da se rasturi. Da, letak. Uopšte ovako po kućama i u čak u nemačke kasarne i automobile. Daj meni. Ne, to ne smem. Znači nemaš poverenja u mene? Imam poverenja, ali imam određenu količinu koju treba da razdelim svojim drugovima, a tebe nisam predvideo. Aha. Da. Zašto si došla? Kako neljubavno pitanje. Došla sam zato što sam čula da imaš neku retku knjigu sa reprodukcijama najboljih svjetskih slika. Da, imam. Samo na mađarsku. Ništa zato, nego hoćeš li da mi daš da je pregledam kod kuće? Hoću, vrlo rado. Samo treba da je pronađem. Pričekaj malo. Jesi li sve rasturila? Sve do poslednjeg. A ja sam se pravo da ti kažem, grdno uplašio i pratio te celo vreme. Nisi morao da strepiš. Imaš li još nešto za mene? Nemam ništa. Ispričat ću Zorici da si sjajno položila ispit. Ako hoćeš da radiš s nama, tvoja veza bit će Zorica. U stvari s njom treba da se povežeš. Ako hoćeš i sve ostalo. Ne brini, već sam povezana. Moram nešto da ti kažem. Tvoja glava je običan automat. Ubaciš 2 dinara i ona radi. Inače, sama nije u stanju ništa da vidi i razume. Zdravo. Čekaj.
stani, ti ne razumeš. Pa ipak, drugovi, stvari se vrlo jasno i određeno postavljaju. U vezi sa opštim narodnim ustankom, koji je zahvatio Srbiju, Crnu Goru i neke delove Hrvatske, mi treba da pređemo preko svega što nas je delio, preko svih verskih, političkih i drugih razlika, i da jedino kao pošteni rodoljubi ujedinimo sve naše snage za zajedničku borbu protiv okupatora. O toj borbi bi još mogli da razgovaramo. Dobro, drugovi, možete svoj stav. Moj stav? O tome treba dobro da razmislim. Jel' tako, stav? Naravno. Vidite, borba protiv okupatora, to su velike reči. Ili, još bolje, to je velika i zvučna fraza. Nije to fraza, drugovi. To je naša stvarnost. I svaki pošten rodoljub treba duboko da razmisli o toj stvarnosti. Dobro. Evo, ja ću pokušati duboko da razmislim o toj stvarnosti. Prvo, neosporno je da ja volim svoju zemlju. Ali, činjenica je da su u toj zemlji sada Nemci. Drugo, Nemci kao okupatori za najmanju sitnicu vrše masovna streljanja. Treće, naš goloruki narod poveo je borbu pod rukovodstvom vas, komunista. I konačno četvrto, ko vama garantuje za uspeh u toj borbi? Garantuje nam centralni komitet naše partije. Naši drugovi su pravilno ocenili situaciju. A za to ne je mogla biti sasvim pogrešna ocena. Zašto je naša vladina u domu nije donela takvu pravilnu ocenu, nego nam poručuju da čekamo i da budemo mirni? U svakom slučaju, meni situacija nije potpuno jasna i ja neću da se tako lako navezem na ta nakletka. Čekajte, drugovi, ovakvim tonom mi ne možemo da vodimo pregovore. Ja smatram da mi ovde uopšte ne pregovaramo. Prvo, mi smo obični članovi omladinske sekcije Srpskog kulturnog kluba. Drugo, vi ste obični članovi komunističke omladine. Zaključak, kao takvi ne možemo donositi nikakve odluke. Ali vi možete da utičete, možete da zahtevate od svojih rukovodilaca da vašu organizaciju uključe u zajednički front demokratskih organizacija za borbu protiv okupatora. E, oba ja to nećemo da uradimo. Jer nas dvojicu niko ne može da ubedi da u ovom momentu treba poći u borbu. A ako to naše vojstvo odluči, onda je to sasvim druga stvar. E pa ako vas niko ne može zaista da ubedi u najočiglednije stvari, onda mi nemamo šta da razgovaramo. Tačno. Lepo smo se napričali i sad možemo da idemo. Hajdemo. Zdravo. Dobro, znamo se. Čudni ljudi ovi komunisti. Nisu. Kaput, kaput. Uzgen kod šefa in garaža. Was soll ich machen? Idi kod šefa u garažu. Ah, so. So gut. Idemo Moča i ja. Ti Garza na svoje mesto, a ti će osoba steći na uglu. Ako nešto primetite, dajte znak zviždanju. Šta da zviždimo? Hoćemo internacionalu. Gluposti.
Tamo da te neko čuje. Onda Lili Marlen, zviš da hoće samo da te čujemo. Ajde, polazite! Municija! Eh, što si ti, šepetlja? Stavi ovo na rame pre se gubimo. Vera još nije došla, a? Ne znam. Da je došla, sigurno bi ti se javila. Eh, već ova Petrovička sa svojom ženom na glavu mi se popela. A ti? Još uvek radiš, a? Ja radim. A gde ti je ćerka? Što mene pitaš? Vrućina danas je, da? Vera, odi malo ovamo. Koliko je sad? Pa prošlo je 8. Gde si bila do sad? Šetala sam sa drugaricom. Ja te tvoje šetnje od jutra do mraka po ulicama neću više da trpim. Reći to ima neka posla. Te idem u varoš, te idem kod drugarice, te idem ovde, te idem ovde. Dosta, Mila. Dosta kad ja govorim. Pa govori ti samo. Šta ti ja smetam? Ne te veri. Od danas više nećeš izlaziti na ulicu. Pogotovo nekad sad nam u kući stanuje Nemac, gestapovac, oficir. Šta će taj o nama da misli? Ja sam trgovac, uzimam svoj renome u čaršiji. Iz 30 godina kako moja firma postojava i tako dalje. Ja neću dozvoliti da ti šetaš po ulicama i tako dalje. Danas rade samo komunisti. Ti da čutiš. Dosta! Slušaj, Verice, ti bi mogla kao žena doktora Petrovića da priređuješ žureve? Jes, s tim ordenskim praznoglavim društvom. Dosta mi reči više. Ja sam rekao svoje i neću više da se pogađam.
biram za vas. Šta hoćete vi od mene? Ništa, gospodice Vera. Htio sam samo reći da vas volim. Volite? Ludi ste. Vi ste Nemac. Policajac. Mrzim vas. Pustite me. Gospodice Vera, jedan moment. Šta želite? Želim vam reći da je ovo pre nekoliko dana ispojili vaše tašne. Ej, sine, moj sine, kakva su vremena nastala. Od kad počeše partizani i ove vaše akcije, svakog dana čujem samo za hapšenja i za streljanja. Kako si počeo, i ti ćeš izgubiti glavu. Mama, ti opet počinješ da... Šta mogu kad o tome stalno mislim? Gledam te samo šta radiš. Kada bi o tome Nemci znali, sigurno bi te na mestu ubili. Rado, reci mi, pa zar uvek moraš ti da budeš među prvima? Pa mama, mi smo o tome dosta govorili. Nisi valjda i ti postala oportunist? Sigurno da nisam. Znam, nisi. Ti si to samo onako rekla. Priznaj. Koliko kao da bude? Sad ću broj Viskića. Daj brzo se obučem. Ne hošli. Pošla sam kod bake i u poslednjem momentu videla da ne mogu da stignem pre policijskog časa. Izvinite, ali morala bi negdje da se skloni. Pa ništa to nije, takva su vremena. Svakome to može da se desi. Sad ću ja, deco. Evo, Vera, sedi. Mnogo razloga, ali najvažnije je to što izgleda da onaj Nemac, gestapovac, koji stanuje kod nas, zna nešto o nemiraganom radu. Ma to je nešto sasvim ozbiljno. Mislim da nije mnogo opasno. Nego šta je te s toga? Mislim, nekako čudno bred. Klinti se samo. To je sigurno zbog sijalice.
Šta? Ti si prebijen? Da, prebijen. Čula sam da su neki drugovi zapalili nemački kamion i da je jedan od njih ranjen. To si sigurno bio ti. Znaš, ti si mnogo radoznalo, a radoznalost jednom ilegalnom radniku može samo da škodi. Poslaću mamu da ti namesti krevet. Laku noć. Prošlo je 10 minuta. Zdravo, Dudovi. Zdravo. Zdravo. Božo, izađi sada i pazi na ulicu. Aleksandro, ulica je... Tiše. Blokirana, morao sam da zaobilazim. Morao si po svaku cenu da stigneš na vreme. Vidite, drugo. Da smo odložili sastanak, krivicom velikoga bilo bi dovedeno u pitanje učešće naših grupa u sutrašnjoj akciji. Ali kako sam mogao? A ti znaš kakve bi posledice bilo zbog toga. Dakle, drugovi, sutra počinjemo tačno u 7. Od nas zavisi uspeh cele akcije. Nijedna grupa ne sme da zakasni niti da počne ranije. Jeste li obezbedili da svaka grupa ima sat? Da. Navite svoje prema mome. Sada je tačno 5:12. Samo tebi zapalili. A? Molim te, Čiko, pusti me, ovo je masovna akcija, ne švrdu masovnoj akciji da me uhapsiš.
šta sad da radim? Treba naći izgovor. Mi smo iz iste gimnazije. Za nas je lako, ali šta ćemo s tobom? Brzo spalite ovo i sve što može da vas izda. Da vas ne bih kompromitovao, ja idem. A vi drugovi samo bez panike. Thank you.
Koje to rade s tobom? Opet si utuđen. Ma ostavi me, mama. Htjela bi da te vidim jedan puta veselog i raspoloženog. Šta da, nećeš da se smijem, da se veselim, kada na Terazijama vi ste petorito obešeni, ha? Šta kažeš? Da. Nisam znala. Izvini. Uhapsili su Zoricu. Šta kažeš? Uhapsili? Pre 10 minuta trebalo je da se sastanu. Ja sam baš nailazila i videla kada su je legitimisali i odveli. Nisi javio da ćeš da dođeš. Ja šta ćeš? Nisam znao da će se specijalna policija tako brzo zainteresovati za mene. Moram da menjam pasoš. Da nećeš u partizane? A ne. Za sada samo u duboku ilegalnost. Čekaj. Imam jedno pismo za tebe. Hodi da vidiš, ovo će i tebe da interesuje. Grupa od 6 srednjoškolaca, uhapšena pre 3 dana, streljana jutros na Banjici, znam ko. Tu jedaju kao besni psi, ali to im neće pomoći. Slušaj, Žarko, ja ne mogu više ovdje da sedim i da mirno gledam kako Nemci nesmetano tamane naše drugove. Pusti me da idem u partizane. U partizane? Da, u partizane. Čekaj, kako ti to misliš? Pa i ovdje su potrebni partizani, čoveče. Ovdje su baš potrebni najodvažniji diverzanti. Eto, htio sam o tome da večeras razgovaram. Zorice su juče prebacili na Banjicu. Herojski se držala. Smejala se agentima i Nemcima u lice. Rekla im je, mene možete ubiti, ali nikada nećete pobiti sve moje drugove koji se bore za slobodu. To je pravi komunista. Hajde sad kad imamo oružje da izvršimo napad. I da je spasemo onako kao što su drugovi spasli Leku iz Vidinske bolnice. Gluposti, čoveče. Jedno je Vidinska bolnica, a drugo je Banjica. Pa neka i malo teže, ali za takvu drugaricu sve bih riskirao.
Ja bih sve riskirao, ali budi pametan, sa Banjice je to nemoguće. Ajde, prolazi. Ajde, ajde. Što vi ovde stojite? Hm? A šta drugo da radim? Ajde, rasturajte se odmah. Samo smo dvojice. Zar se ni u dvoje ne sme? Dajte mi vaše isprave. Dajte, dajte. Tada, kao da ispod mojih nogu se nalazi jedan veliki zlatan tepih, po kome su rasuta zrna visa. To je nešto najljepše što sam ikada vidjela. Vidiš, a ja mnogo volim more. Gledaš ga. Ono je tako beskrajno da ti se od njegove širine zamore oči. Bila sam još sasvim mala kada mi je deda ispričao priču. Priča se više ni ne sjećam. Samo znam da je jedno more pozvalo nekog siromašnog mladića da sedne na njegov talas i da ga odnese u zemlju sreće. Mladić je pristao. More je ispunilo obećanje i on sigurno još i danas živi u toj dalekoj zemlji. Lijepa priča. Jeste. Vidiš, otkako sam ovde, neprestano mislim na more. Znaš, ja ću svakako. Ja moram da izađem odavde. A kada se završi ovaj rat, onda ću otići na more. I neću sam. Znam ko će biti s tobom. Pa što onda, što je s tim? Sa mnom će biti brat. A ja to zamišljam ovako. Svake večeri, sjedit ćemo na onoj istoj steni na kojoj sam sjedila dok sam bila mala. I gledat ćemo kako u more trune veliko crveno sunce, a svuda oko nas bit će naša zemlja sreće. Talasi će putovati u daleke zemlje da pričaju svetu o našoj lepoj zemlji koju smo sobstvenim rukama izgradili. Mnogo lepšu od one u priči. Thank you.
ovako gledaš, osjećam se kao da me 1000 belih oblaka zagrlilo. Mišo. Uf, ako potreba ovakva hladnoća, bit će oštra zima. Bojim se ove godine se neće mnogo grejati. More lako je za zimu. Pa da vidiš i nije. S jedne strane hladnoća, a s druge neprijatelj. Boga mi, neće biti baš lako. I vidite, drugovi, u ovakvoj situaciji, da bi očuvala svoje kadrove, naša partija je odlučila da izvrši veliku reorganizaciju. I da sve kompromitovane drugove u roku od nekoliko dana povuče u partizanske odrede ili na terenski rad. Među njima odlazim i ja. I eto, o tome sam mislio da porazgovaramo večeras. A mi? Kako ćemo mi bez tebe da radimo? A tebi, Rade, izgleda, još nije jasno gdje leži snaga naše partije. Vidiš, njena čvrstina je baš u tome što ona neprestano izdiže svoje kadrove. I zato je moguće da na mjesto rukovodilaca koji odlaze, dođe čitav niz mlađih drugova, iskusnih organizatora. Vas dvojica sigurno i ne osjećate koliko ste za ovo vrijeme naučili. Ali stariji drugovi su to primetili i odlučili da vas kooptiraju za nove članove omladinskog mesnog komiteta. Članovi mesnog komiteta. Zar ja i Rade? Pa naravno, drugovi. Dajte da vam čestitam. Meni još nije sasvim jasno da li ću ja biti u stanju da odgovorim novim zadacima. Šta ti misliš, Žarko, o tome? Ne brini, ja sam u to potpuno uveren. Vrbanić Zora. Todorović Ljubinka. Božić Milena. I Čače Jelena. Ajde, polazi.
S Bogom, Branka. Kada izađeš, pozdravi naše drugove. Pa odet ću, no! Luj! Luj! Znaš, ono u moru su same gluposti. Svi sam to ovdje izmislila. Bravo. Zdravo. Bogom, Ljubinka, šta je to? Partizanka plače, pa kako to izgleda? Ljubinka, nemoj plakati. Nemoj da oni vide da sam kukavica. Ne, nisam kukavica. Partizanima se ničega nisam plašila. Vidiš sada, neću više vidjeti ni sunce, ni naše drugove. Zorice, ni sve što sam volela. I zato mi je neka tuga obuzela srce. Pa ja... Ja sam još mlada. Jel da sam još mlada? Znaš, tako je. Ipak nemoj da plačeš. Mi smo kao vojnici. Nama to ne priliči. Ajde, izlazi. Marš. Došlo ono najteže, svi su otišli u partizane. A ti? Nije tako, mama. Ja sam ovdje mnogo potrebniji. Ne razumeš ti to? Ne razumem. Pa ne moram da razumem tu tvoju veliku politiku. Ali ja sam majka i govorim ono što osjećam. Vidi, mile moj. Ako neko od svojih drugova pogine kao partizan,
ljubit će reći neka mu je slava. Pao je kao junak na bojnom polju. A ako tebe ovde ubiju, niko ništa neće reći. Jer ovde ubijaju i junake i kukavice. Zbog toga mene boli srce. A kada vidim kako se uvlačiš u svoju rodinu kuću kao lopo, dođi mi da poludim. Dobro, mama, dosta smo o tome pričali. Tri puta. To je neko od naših. Idi otvori. Gdje to rade? Rade, policija zvoni na kapiju, sigurno tebe traži. Pa sigurno mene. Tako neće odmah da otvori, kaže da ideš na krov. Ajde, požuri. Ajde. Materijal sam zaboravio, otvori mi prozor. Ti se zapisala vrata, zaključi i nikom ne otvare. Gleda da ti je bilo samo dosadno, a? Ništa. Sad ćemo ti dovesti novo društvo. Daj da zapalim, Mić. Čekaj da ponudim prijatelja. Hoćeš cigaretu? Nećeš, a? Evo, brazer.
Šta se desilo? Noća su me uhapsili. Ali ja sam uspeo da im pobegnem iz automobila. Ništa, šta se to desilo? Ništa, ništa. Došla mi drug. Da nije policija. Kako to izgledaš? Da kažem, kao da si ispod zemlje došao. Šta ti je s rukom? Izgleda kao da je rana. Tebe su to sasvim ozbiljno hteli da ubiju. Jeste. Neizostavno. Moraš da se skloniš iz Beograda. Samo da kažem, ne znam da li još postoji neka veza za partizane. Švabe su počeli ofanzivu na Čačak i Užice. A, mora malo da boli. Mora. Odredi sa terena se povlače ka slobodnoj teritoriji. A šta ti ja pričam? Znaš i sam da će uskoro i kosmajski odred da krene. Se ne dam. Pričaj. Pričaj sve iz početka. Znaš, Vera, meni samom još nije potpuno jasno kako se zove. On me izgleda nije primetio. Kada su otišli, sačekao sam da prođe policijski čas i došao ovam. To je sve. A dalje? Miša mi je u podne javio da sutra poslednjom vezom odlazim u Partizane.
znači rastajemo se. Zar već ideš? Moram. Večeras imam još jedan važan sastanak. Dobro. Sećaš li se naših prvih susreta? Sećam se. I onoga dana kada sam otišla od kuće? Da. I hiljade belih oblaka. Vratit ćeš se. Budi sigurna. Ništa, čekat će. Nema više smisla da čekamo. Posmejski odred se povukao i mi moramo da se vratimo. Znaš li šta je novo? Čuo sam od starih dugova da je braca poginuo u Zagrebu. A znaš li kako se to desilo? Ne znam. Čekaj. Šta je ovo? Policija! Još malo. A da, zaboravio sam da ti kažem. Rade se vratio, nije dobio vezu sa kozmetskim odredom. Šta kažeš? Baš sad imam sastanak sa njim. Treba da mu dam vezu za toplički odred. Zadotnio sam!
Ja ću da ti pošaljem Radeta, on će sve da ti objasni. Hajde samo požuri. Bobo, dođi brzo da vidiš nešto. Ja. Pogledaj, je li to onaj Rade Tomić, a? Jeste, pa šta? Da si se zamislio? Ima brat ideju. Osvetljenje je na zidu preko puta. O, to si ti, Mišo. A gde Rade? Znaš, Vera, Rade ne može više da dođe. Ja sam zadocnio na sastanak i... Eto, ja sam zadocnio. Rade. Nemoj tako, Vera. Meni je teško, ali... Shvati da bez žrtava ne možemo izgraditi, da kažem, našu veliku sutrašnicu. Pobeđeni. Naprotiv, mi smo svakim danom sve jači. Danas smo formirali novi mesni komitet. Vera, kada ozdraviš,
Eto i ti treba da uđeš u srednjoškolsko rukovodstvo. Osjećaš li kako naše snage rastu? Kako narastaju kao plima na moru? Na primjeru naših palih drugova svi mi učimo da se borimo, živimo i volimo. I na tim primjerima učit će se i hiljad onih koji dolaze posle nas. Vidiš, Vera? Braca, Zorica, Parade i hiljade njima sličnih i nepoznatih radnika, seljaka i intelektualaca koje svaki dan srećemo na ulici. Da kažem, i ni po čemu ih ne razlikujemo od ostalih prolaznika, bore se pod rukovodstvom naše partije kao junaci i ginu ako treba kao heroji. Tu leži naša snaga i zato ne samo Nemci, Vera, nego nigde i nikada na svetu neće biti te sile koja će moći da nas pobedi. Nigde i nikada na svetu neće biti sile koja će moći da uništi delo naših ruku, našu slobodnu zemlju. Razmislite o tome.